kad je teško, ti se još više trudiš da nešto uradiš nego kad je lako. Mm-hmm. Čak ima i ono, lakše doći na vrh nego ostati na vrhu. Mm-hmm. Što je teže bilo, mislim da smo mi imali bolju reakciju, mm-hmm. snažniju, pa i ja lično. Mm-hmm. I brže odluke, i jasnije, i tako dalje.